Pšenica se nalazi u fazi bokorenja i to je stanje kada je ona najotpornija na niske temperature, a njena sadašnja kondicija najviše zavisi od vremena setve. U Staropazovačkom ataru je prošla jesen i pod hlebnim zrnom u optimalnom roku posejano ukupno 5800 hektara, od toga u Delta Agraru 700, gde kažu da je pšenica dobro ušla u zimu i nema vidnih znakova oštećenja. Možete da vidite da je ona u dobrom stanju, obzirom na oscilacije u temperaturama relativno topa od decembar, sada u jednom periodu naglo zahlađenje, ali uz taj zimski pokrivač koji je bio, zaštićena je bila u tom nekom kad je bila najniža temperatura u ovoj godini, znači nekih koliko je bilo -9. Ječam, raž i uljana repica, koji su također posejani u optimalnom roku, nalaze se isto u dobrom stanju. Na većini parcela jesenas je rađena zaštita od glodara, a tamo gde tada nije bilo potrebe za ovim tretmanom, sada je primetno otvaranje aktivnih rupa. Poljski miševi mogu načiniti ogromnu štetu i zato je savet da se uradi kontrola. Sada jeste povoljno vreme, ljudi čije su parcele ovako dostupne, normalno da će doći lako, mada može traktorima sigurno da se uđe i u dublje u atar, proveriti površine, prošetati. Po našim nekim, za sada po nekom utisku našem treba će da se radi zaštita od glodara u narednom periodu, čeka se neko stabilno vreme ili duži period niskih temperatura ili suvo vreme da ne bi došlo do gubitka aktivnosti prilikom primene samih mamaka. U narednom periodu sledi i prihrana. Ko se opredelio za ureu, trebalo bi to da uradi već krajem januara, čim se steknu uslovi, dok prihrana anom ili drugim đubrivom sledi malo kasnije. Prva prihrana se savetuje u fazi bokorenja, a druga u fazi latanja.